Još na reč ovih izbora nisu ni Kosovo, ni Brisel, već novčanik i hleb. I zato treba da pričamo o ekonomiji i o tome svi pričaju, ali čini mi se neuspešno. Pirot je najveći gradilište u Srbiji i to je istina i to mogu da se uvere svi oni koji dolaze u Pirot, a i Piroćanci ako odu van Pirot. U Pirotu se trenutno realizuje velika investicija kao što je Koridor 10, koja je vredna 500 miliona eura i na Koridoru 10 radi negde oko 600 Piroćanaca. Što direktno angažovanih, negde oko 300 ima direktno angažovanih, što građevinske operative koje obslužuje Koridor 10. Kada govorimo direktno o ekonomiji, na pitanje koje meni stalno postavljaju šta je to lokalna samouprava učinila za ekonomiju, ja mogu da kažem šta se trenutno dešava u Pirotu. Dakle, pogledajte industrijsku zonu, tamo fabrika iz Babušnice, odnosno vlasnik fabrike D Company, gradi fabriku koja će zaposliti 100 ljudi, skeleti te fabrike se već vide, koja je vredna negde oko 2 miliona eura. Juče sam razgovarao sa poslovođama iz Mercatus Textila, oni su imali 100 radnika do skoro, sad već imaju 180, rade isključivo za izvoz i oni se nalaze u prostorijama bivšeg Galanteksa. Reću vam samo neke podatke, neću sve. Vlasnik hladnjača je do sada uložio nekde oko 2 miliona eura i ima 200 zaposlenih i naravno treba napomenuti i Tigar Tires. Kada je uspeh u pitanju, uspeh ima puno očeva, a neuspeh je siroče. I danas svi u Srbiji svojataju Tigar Tires kao svoj uspeh i to možete da vidite u predizbornim kampanjama, a ja ću da vas podsjetim da sam ja upravo jedan od potpisnika ugovora vezano za Tigar Tires. Vas pozivam da pitate rukovodstvo Tigar Tiresa da li je moglo nešto da učini do sada, da li bi lopatu betona ugradili do sada da nije bilo lokalne samouprave, a naravno to je investicija vredna 200 miliona eura koja prevazilazi značaj ovog regiona i ja pozivam ljude koji predstavljaju ovu državu da ispune ugovorne obaveze koje su potpisane u vreme bivšeg predsednika Srbije i bivšeg ministra ekonomije. Ne treba zaboraviti ni hotel Pirot koji se renovira i mnoge druge stvari koje se renoviraju zahvaljujući naporima lokalne samouprave. A našeg poslanika bi pitao gde su mu kupaći kostimi koji je najavio da će se izrađivati u 1. maju i to je tada dao rok pre godinu dana da će to biti do 1. maja te godine. Šta je uradio sa investitorima koje je vodio po mlekari, mlekara je dalje zvrli prazna i šta su oni konkretno uradili za Pirot?